Obezbeđenje trči za njim. Danas je nastao opšti haos u toku razgovora Ane Ćurčić i Zvezdana Slavnića kada mu je Ana rekla da je zbog Anđele Đuričić izgubio svoj obraz, ime i prezime kao i svako poštovanje koje je gradio. Zvezdan se razbesnuo pa krenuo da lomi po beloj kući, Ana ga je molila da se smiri. Ana je otišla u pošionu, a Zvezdan je nastavio da pravi haos i da šeta po imanju uz pratnju obezbeđenja. U jednom trenutku se Zvezdan vratio do pušione te razvalio pesnicu vrata dok ga i Ana nepomično gledala i pušala cigaretu te mu rekla da je gladna. Zvezdane, da li razumeš da sam gladna, ponavljala je Ana. Hoćeš da jedeš, Zvezdane, pitala je Ana. Kojim ljudima 5 miliona me gleda, ne moraš ti ništa da radiš. Izlomit ću par stvari, to je to, rekao je Zvezdan. Ne mogu, neka mi kaže neko to uživo, vikao je Zvezdan.